svega bi se zahvalio na crnoj službi za zapošljavanje što je ovo jednu ovakvu tradiciju ponovila i ove godine, a posebno bi se zahvalio i izvajačima, jer radna mesta su prioritet i u opštini, u okrugu i u celoj našoj Srbiji, te tako i izvajače, u stvari poslodavce, trebamo čuvati i trebamo obratiti pažnju na njih, jer oni obezbeđuju radna mesta u zemlji. Zadovoljstvo mi je što se i ove godine odvija ovaj sajam. Svakako direktni kontakt je poslodavaca i kandidata za poslove će mnogo olakšati jednu novu buduću knjigu saradnje u smislu zapošljavanja. I zahvaljujem se i Nacionalnoj službi za zapošljavanje što ima ovako lepo